Asmire, dobro večer, dobrodošao. Robert kaže, rekli ste pre koju emisiju da ne verujete u darvinističku teoriju evolucije i spomenuli da se čovjek u ovo što je danas nije razvio kroz proces evolucije. Kako onda smatrate da je čovjek nastao i postao ovo danas? Pazi, to što ne verujem u neku teoriju ne znači da imam svoju. Ja verujem, ako je to uopšte značajno, verujem ono zasejavanje iz svemira. Da se život preneo od nekud drugde. Voljno ili ne znam ja na neki drugi način, ne mogu da budem tu pametan, međutim, Darwinova teorija, ova kreacionistička teorija je očigledna glupost, a darvinistička teorija je vrlo ozbiljno osporena još u ranom 20. veku i docnije vrlo ubedljivo osporena. Onakva kakva je iznesena. Jer na naslagama, recimo neko je primetio, na naslagama školjki u Tihom okeanu, na nekim stenama postoji 7 metara naslaga školjki, debele naslage školjki od 7 metara, koje su tu taložene milionima godina. I nigde ne postoji prelazni oblik, sve su završeni oblici. Dakle, nigde, da je teorija evolucije tačna, mi bi samo gledali prelazne oblike, nikad ne bi videli gotov oblik. Tako da, ona je zaista, onako, jedna simpatična priča, gde je Darwin preneo priču o engleskom društvu, nesvesno, naravno, evolutivni prelaz Engleske iz feudalizma u građansko društvo, on je pretpostavio nekako da to važi i za prirodu, odnosno da i priroda pravi evolutivne, a ne revolucionarne skokove. Tako da, meni ta teorija ne deluje ubedljivo, kreacionistička mi tek ne deluje ubedljivo i onda verovatno mora, po mom sudu, a za moj sud si pitao, mora postojati nešto treće.